Dio, aspetta, come si? Krnjanke, pa ovako, bio sam mlad, nisam imao ambiciju da ostajem u Americi. Bio sam željan malo evropskog futbola, malo sam još uvijek imao neke dečičke snove. Mika, trener s kojim sam radio. Izdvojit ću Dženanu Čupliću, to mi je bio trener u Sarajevu, koji je moj jako dobar prijatelj i trener od koga sam se osjećao najlepše na terenu. Kod Andre Rado bi se vratio, kod Andre je čovjek koji je toliko posvećen i toliko dobro radi svoj posao. Neko je kad imaš drugaricu, pa ne znam, eto, probat ću da objasnim jefti. Ovako, pošto se družimo privatno, probat ću da mu objasnim, ali to su jako lepe stvari, verujem u muško-ženska prijateljstva. Da nisam futbaler, šta bi bio? Ne znam, i sada isto posle futbala vidim sebi u kancelariji sa nekim poslom u odelu i tako. Koliko puta jedem? 3 ili više. Znači, između 3 i 5. To je bilo stvarno mnogo igrača, to sad stvarno ne bi mogao da istvojim. Bilo je jako dobrih igrača, ali stvarno ne mogu da se to. Razmislit ću, to ću Kurti naknadno. Thank you.